Saradnju smo 2017. krenuli. U stvari, ideja je bila da okupimo sve arhive i muzeja jugoistočne Srbije. Tu su bili predstavnici pilota i napravili smo neki program kako zajednički da radimo. Leskovac, Prokup i Aleksinci, naravno, Pirot. I sve zahvaljujući razumevanju rukovodstava ovih gradova i opština, glavni su gradovi, ali i rukovodstva ustanova kulture iz ovih gradova, ovo je krenulo uspešno. I sad, kako sa Pirotom ide saradnja? Sticamo okolnosti, zahvaljujući, moram da pomenem, njega nema danas ovde, predsednik okružne privredne komore, on je pozvao ekonomski fakultet i ogranak da uzmemo učešće u međunarodnom skupu regionalni razvoj prekogranična saradnja. Prihvatili smo i to traje 2017, 18. i 19. održano, a ove godine ponovo. Organizujemo sve veći broj stranaca, sve veći broj kvalitetnih radova. To je bio početak. Krajem 2018. ipak opet bilo razumevanje Pirota, priličili smo svečanu akademiju posvećenu Borivoju Popoviću, ja moram budem iskren, nisam čuo za njega do tada. On je rođen u selu Krupac od Pirota. To je na neki način velikan muzičke scene, i dirigent, i profesor, i sve. A verovatno ni puno ljudi u Pirotu nije čuo za njega. Uglavnom, napravili smo izložbu, naučni skup. Sve to bilo fantastično u Nišu, a onda smo tu izložbu preneli ovde i na zajedničku inicijativu grada i ogranka Borivoje Popović je dobio ulicu. Neki kažu zlobni da nije baš neka ulica, u stvari ideja je bila da to bude ulica, tako meni objašnjena, koja vodi za Krupac. Tako da eto, i to je naša uloga, neke koji su potpuno zaboravljeni, skrajnuti smo uspeli da vratimo na neki način u život. I sada, saznali smo prošle, pretprošle godine da se 8. aprila ove godine navršavalo 125 godina od rođenja Dragoljuba Jovanovića. On je rođen, u početku nismo to znali, to je selo Gnjilan, ovde blizu Pirota. Dogovorili smo se da pravimo svečanu akademiju, sve što treba, ali kada smo još videli gde je rođen i gde je gimnaziju završio, znači on je Pirotsku gimnaziju završio i kao klinac ne možemo da identifikujemo da tačno koji je razred bio kad je na nekoj svečanosti recitovao neku pesmu, ali bio je u osnovnoj, to je ona gimnazija bila 4, pa znate, drugojačije, on je kao vrlo mlad učenik ukazao nam čas da recituje na nekoj ključnoj svečanosti. Znači, vrlo brzo smo se dogovorili da to 8. aprila ove godine držimo. I to ne samo svečana akademija, prvo naučni skup posvećen Dragoljubu Jovanoviću, zatim promociju jednog zbornika Srpske akademije nauke i umetnosti i na kraju i naš naučni skup sa dosta akademika. I ono što je osobenost tog skupa, okupili smo ljude poreklom iz Pirota. Znači, dosta ljudi predavača su poreklom iz Pirota ili sarađuju sa Pirotom, a besedu o Dragoljubu Jovanoviću će održati akademik Ljubomir Dimić, koji je u Beogradu rođen, nije u Pirotu, ali s njegovi roditelji u selu Gnjilan rođeni. I njegova mama je dobila original knjigu Dragoljubu Jovanoviću. Naravno, za vreme rata je to nestalo. Tako da će biti jedan veliki događaj. Dragoljubović je pomenuo COVID-19, nas je sve omeo, pomerio, ali po svoj prilici mi ćemo ovo odraditi najkasnije u prvoj polovini septembra, ali će za razliku od onog prvobitnog plana, tada gdje imamo izbornik radova štampan i dolazi njegov unuk koji će takođe dati jedno izlaganje. Vi znate, mi smo sa Službenim glasnikom Sabrana dela. Znam. Izdali i naravno imamo bistu Dragoljuba. Znam, kako da ne. E sada, pošto ipak ovo 125 godina, mislim, tu je bilo ideja i da se marka
štampa i tako dalje, ima tu još stvari koje nisu završene. To će biti jedan veliki događaj, mislim, stvarno, ja, to je opšte mišljenje, Pirotski okrug, tako tad se nije li okrug u to vreme, drugačije se zvalo, ali i ne samo Pirotski okrug, nego uopšte ovaj deo Srbije. Bilo iz Niša puno i premijera, i Uzunović, i Cvetković, i tako dalje, ali ovo je jedan od najvećih političara, tim pre, što je on bio i univerzitetski profesor, i naučnik, i političar, bio i predsednik stranke, uz rizik da pogrešim, mislim da je Seljačka stranka. Naravno. Tako da je ovo velika stvar i vi sad imate gradonačelnika koji je posle toliko godina ima neke šanse da se približi tim nivoima, tom kalibru. Ovo nije laskanje ili bilo šta, znači Pirot je iznedrio mnoge naučnike, ovo leto u politici nije u Srbiji lako, tako da nije ni Dragoljub Jovanović sjajno prošao, ali obeležit ćemo to. I na kraju, ovo nije kraj naših aktivnosti, postoji Slobodan Žunić, rekao je, 100 godina je 21. godine od rođenja. On je isto skrajnut. On je pisao o Pirotu, o mentalitetu, o staroplaninskim, tako beše, ljudima, jedan poseban stil i tako dalje, ali jednostavno nije vrednovana njegova književnost dovoljno, u stvari više vrede njegova dela od onog kako su prikazivana, štampana i tako dalje. I ideja je da i to obeležimo, nisam siguran da je gradonačelnik u toku, ali ekipa njegova radi uveliko na tome. Znači, 4 aktivnosti, naučni skup, novo čitanje njegovo, memorijalna spomen soba, koliko sam shvatio i video u kampanji ovoj biblioteka dobio ovaj dom armije. Sam to dobro ja video. Izdanje sabranih dela, znači tu ćemo nešto iskombinovati i najzad svečana akademija. Znači, radimo sve što možemo da malo novim generacijama objasnimo, da prikažemo koga je sve Pirot iznedrio, šta i kako, ali mislim da je ovo vrlo uspešno i 21. godina biti uspešna.